Stevke? Aj, ne mogu s jednom rukom, mi pomogneš da prenesem stvari. Prenosim stvari. Super, laku noć. Jebe mi se. Možeš? Ne mogu kutiju podijeti. Samo prenesem stvari. Pa neće ti izaći. Ako ostane, prebiću ga. To je to. Ma ne, nemam koga, šta da zovem cara još gore. Još crnje. Eno ti rehab sam bio. Eno mi rehab. Eno mi rehab. Tek ću te bijem, pičko mala. Tek ću te bijem, siso mala, raspala. Tek ću te bijem. Tek ću da te bijem, siso mala, raspala. Oše godine iste. Tek ću da te bijem, siso mala, raspala. Dobijem šamar pa me udara. Samo držam ovako ruku. I ona me udara, zabada na pušta. Pa te bro, ona. Ne ja te bro. Eto ti, to ti je to. Pa rekao mi, evo ti ga rehab. Pa naravno. Tako da sik te možeš u pičku. Mislim, te bro, me zabode žensko drugi put. Ma te druže šamar, bre, dok te ne izbodem, živ si. Ti si izbodena po mozgu, druže. Jesam, tebe ću tek. Pa jesi, druže. Ja se zajebo, nisam znao da si takva, bre. Dobre. Brate, ovo nije, ovo nisam doživio. Imaš upaljač? To. Thank you.